To je dekor jedan skupštinski, njemu prethodna skupština nije odgovarala gde ima 240 koliko 7 poslanika svojih. I to i onda je napravio, ovakvu skupštinu da eto demokratije imate opoziciju, evo ko vam je opozicija. Mislim to je nešto što su oni uradili, oni su iskopirali scenariju sa početka 90-ih. Gde ono to je ta čuvena priča gde Jovica Stanišić rekao u redu uvešćemo demokratiju, napravit ćemo takve stranke da ćemo narodu to ogaditi za godinu, dve dana. I onda izmislio razne čudne, egzotične likove koji se tako deru sa balkona, nose glogov kolac, potežu pištolju u studiju, prete zarađalom viljuškom. Onda, to je moje viđenje. E sad, sad su ovo, da kažem, njihovi politički naslednici, koji to isto treba da odrade, ali su light varijanta u odnosu na onu prvu varijantu gdje je trebalo da to bude baš ono teatralno onako i to. Ovi su sada tu light varijanta i drugom promijenilo se malo i razmišljanje naroda. Sve mislim da narod i dalje, da kažem, ima određene simpatije, reakcije prema tim stvarima, ali da sve više i više da kapira da to što je neko ono, što ja kažem, zagrmeo u studiju Pinka, da to nema nikakvog značaja, ni za što, da se gleda samo rezultat kako će sutra glasati, da li su kritikovali ličnost, u konkretnom slučaju Aleksandra Vučića, ili su pričali o sistemu, režimu, vladajućoj koaliciji i tako,